Mali, zdravo. Zdravo, zdravo. Kako ide? Može bolje. Može bolje. Vi ste malo iskusniji, kažu se već u treningu. Jeste. Božićna škola je prava stvar za vas. Jeste. Jeste upisao još neki sport ili samo ovo? Pa samo ovo. Samo ovo. Ti? Samo ovo. Samo ovo. Možda i skijenje, ali. Ti? Ja skijenje, klizanje i vaterpolo i fudbal. Skijenje, klizanje, vaterpolo i fudbal. Bravo, pa što i njih ne povedeš.